Evo ga! Ćao svi ljudi, moje ime Nikole i vi gledate novi video na ovom kanalu. Malo pre ljudi nešto razmišljam, ja sam baš davno na kanalu snimio vide kako bi izgledao muškarac da ima menstruaciju i kako bi izgledao muškarac da je trudan. E sad, ako je bio trudan, red bi bio da se porodi. Ja sam otac 6 dece. Šta je? Brate, Lado sam se upišao. Nisi se ti upišao, tebi je pukao vodenjak. Pa, zakrpi ga, šta čekaš? Wow, konju, počeo si da se porađaš. Porađam se, šta ću sad? Ne znam, nogo mi je daleko bolnica. Jaoj, neću da se porodim u kući. Ne kukaj tu. Jaoj, inače, pričala mi baba, ako se dete rodi u kući, će bude ceo život kućna pomoćnica. Kuku. Ne kukaj, kukali te konđolasi. Jaoj, a šta ako mi dete budi malo glavu? Ćuti bre, ne lupaj više. Jaoj, šta da radimo sad? Ili ako nam dete bude radilo na baterije? Jaoj, znam. Znam, gledala sam na televizor da može dete u kadu da se rodi. Ali mi nemamo kadu. Možeš ti u lavor. Ja mene, puca mi vodenjak opet. E sad već pišaš. Joj, boli me. Znam šta ćemo. Pričaj. Mene mama učila da ja budem doktorka kad sam bila mala. I ne brini se ništa, sad doktorka preuzima stvar. Dobro zvuči, a? Ovo mi mama kupila kod Kineza kad sam išla bila. Joj, ne mogu ti više. Još kad bi se ja sad setila što ono baš ide. Da, vežbe disanja. Kako? Sad ne slušaj, znači, ovo ti je jako bitno. Da te ne bi bolao porođaj, moraš da nabiješ srednji prst u uvo i da dišeš. A ne bilo kako da dišeš, već da dišeš brzo i kratko. A ja pevam. Sve dok dete ne izroni. Rodio se sin, mali gospodin. Jo! Mali sanjine, očima mine. Joj! Rodio se sin, mali gospodin. Mali sanjine, očima mine. Jo! Evo ga! Čestitam! Šta sam dobio? Postao si mama jednog prelepog kamička. Jauj! Kamen sam rodio! To je bilo ljudi što se tiče ovog videa, ja sam Nan Sisido i ukoliko jeste, obavezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama, zapišite mi dole brzo na Instagramu Nikola Adam i subscribe-te se moj kanal ako to još uvijek nisu rade, također pritisnite ono zvonce pored dugme da subscribe, kako bi vam stizalo obaveštenja svaki put kad ja izbacim neki novi video. A sada prijeći na neki od ovog ovdje videa. A mi se vidimo u narednom videu, tada, pozdrav!